Dan svima. Ovako ćemo bez mikrofona, dobrodošli i hvala vam. Mi ćemo danas govoriti o novom CD-u, odnosno audio materijalu koji je sa muzikom Vlastimira Trajkovića, koji je izdao izdavač Stradivarius, ali samo pre svega da se zahvalim Mart Getu i Ljubici Solunac koja je ovde sa nama i uopšte na mogućnosti da napravimo promociju u ovom prostoru koji je, kao što vidite, izuzetno lep i lepa lokacija, tako da hvala ti na tome. Disk je izašao u aprilu 2024. godine, a 2 meseca kasnije, to je sad već u junu, je izašao i, kako se to kaže, digitalni materijal, on je sad dostupan već i na platformama raznim, od Spotify, ne znam, iTunes, Amazon Music i tako dalje, ima Naxos Music Library. Na kompakt disku nalaze se klavirska dela Vlastimira Trajkovića, pa to je u stvari celokupan njegov opus, je tako? Tako, klavirski opus, odnosno za klavir solo, pošto ima i klavirski koncert, da. Dakle, nalaze se 3 impromptija, 3 klavirska komada i zvona, da, muzika za klavir opus 5. To je muzika koja je pisana 70. i 80. godina prošlog veka, ali to će moji gosti malo više reći o tome. Sada bi mogu možda njih da predstavim, to je Stanko Simić, koji je kompozitor, ali u novom projektu je bio u svojstvu producenta, i tu je Stefan Cvetković, muzikolog. Malo ću više o njima reći kad im budem dao reč. Ja moram da kažem da nije prvi put da sam snimio ovaj materijal, odnosno 2 ciklusa koji su na ovom kompakt disku sam snimao i pre 10 godina na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, ali nisam bio zadovoljan sa zvukom instrumenta i sa zvukom u sali. Prosto studio na fakultetu je malo suv, je li tako, sada je promenjena akustika i repariran je klavir, sad je to sve mnogo bolje, ali tad je bilo drugačije. Ali vrednost tog snimka od pre 10 godina je što je Vlastimir Trajković tada radio sa mnom na tom programu i on je bio prisutan na snimanju, tako da je on, da kažem, aminovao taj snimak i mislim da je to njegova vrednost. Naravno ima i druge vrednosti, ali ovog puta smo radili ponovo materijal na Kolarcu i onda u toj praznoj sali Kolarca mi imamo tu prirodnu reverberaciju, ja bih rekao, koju ja volim, dosta smo to dobro postigli, čini mi se, i na dobrom instrumentu sve zvuči mnogo bolje i nekako dostojno ove muzike. Vlastimir Trajković je, kao što neki od vas znaju, on je preminuo 2017. godine, žao mi je što nije doživeo ovo izdanje, jer ovo je izdanje, kako bih rekao, ovo je disk koji predstavlja njegovu muziku, znači to je njegov disk, ono je pre 10 godina, bili su i drugi kompozitori. No dobro, život je takav. Sad samo da vam kažem par reči za izdavača. Izdavač Stradivarius iz Milana, oni su nastali negde krajem 80-ih godina, njihova sfera interesovanja je stara muzika, dakle barok, renesansa i srednji vek, ja sad nešto unazad idem, jel? I naravno nova muzika i pogotovo muzika koja nikada nije objavljivana. Kada smo montirali materijal, sećam se da sam poslao na mnoge adrese, mnogim izdavačima, neki su se javili, neki se nisu javili, kako to uglavnom biva, ali Stradivarius je preslušao materijal i njima se dopala i muzika i kvalitet snimka i kvalitet izvođenja na kraju krajeva, tako da su izrazili želju da taj materijal objave, s obzirom da nikada ranije nije bio objavljen u inostranstvu. Meni lično Stradivarius donosi korist zato što
Oni imaju širok spektar, da kažem, kanala kroz koje mogu da distribuiraju tu muziku. Dakle, oni imaju mogućnost i kompakt diskove da distribuiraju po svetu, ali naravno i putem ovih platformi, ne znam kako se kaže, za streaming ili već sve, streaming se, što je važno da bi ta muzika mogla da dođe do što većeg broja ljudi. Nažalost, često naša muzika ostane zaključana ovde kod nas, a kao što vidite, nije baš toliko teško ako uradite materijal po određenim standardima, evropskim muzika, mislim, bi trebalo da ide napolje, što bih rekao za naše drage ljude iz televizije, malo čas kao da gledamo olimpijadu, ali bez našeg tima, već i to, znate. Meni to nije jasno, ali zašto je tako, ali evo, to je naš cilj bio i drago mi da smo postigli nešto. Inače, materijal je već emitovan i po nekim radiostanicama u Italiji, u Francuskoj, kod nas je emitovan u Novom Sadu, kod Olene Puškaš. Ona je prva imala priliku da u svojoj emisiji napravila kratak intervju sa mnom, materijal je već emitovan, a vidim da će uskoro ići na Radio Beogradu, što mi je isto zadovoljstvo. Ja ću još kratko da samo kažem ko su učesnici projekta i onda će moje kolege malo da pričaju više, jer ja ipak sam neko ko svira, a manje govori. Dakle, Stanko Simić, kao što sam rekao, producent. Moram da kažem, ima tu još ljudi koji poznaju Trajkovićevu muziku, ali što se mene tiče, najpouzdaniji za bilo šta što je vezano za Trajkovića je Stanko Simić, koji je inače bio student i inače veliki poznavalac muzike uopšte, a svakako dela Vlastimira Trajkovića. Čak moram kažem, ti imaš i njegovu sliku u sobi, što je možda ovako malo... Ne, ali u smislu u radnoj sobi, ona stoji pored Skrijabina i drugih kompozitora, što u stvari znači da ti on zapravo na neki način inspiracija. On je inspiracija, nisam... Ne, ako me razumete, okej, hvala, izvini ako sam rekao nešto, ali zaista to sam primetio i to mi je bilo vrlo drago kad sam video. Bez tog podcenjivanja naših kompozitora koji u stvari mogu vrlo da stoje rame uz rame sa mnogim velikanima svetskim. Zoran Marinković, naravno, zadužen za produkciju i za montažu, on zaista glatko radi te stvari, s njim je uvijek zadovoljstvo raditi. Piano Land je bio zadužen za štimovanje instrumenta, Stefan Cvetković je bio zadužen za pisanje knjižice, teksta u knjižici. On je izgleda preozbiljno shvatio zadatak, pa je dao ovako jedan malo glavoloman tekst, da kažem, pa su naši prevodioci se žalili da li će moći da tvoje virtuozne termine prevedu, ali sve je to bilo dobro. Marija Čupovska za engleski i Anđela Milivojević na italijanski, stvarno su odlično radili svoj posao. Moram da se zahvalim tvom ocu pogotovo, Aleksandru Cvetkoviću, koji je akademski slikar. Evo ovo ovde što se delimično vidi, to je zapravo slika Steinway sa partiturom. Pa sad, vidjet ćete posle, molim vas ne zaboravite da dođete, imam primjerak diska za svakog od vas, pa ćete vidjeti iz vaše ruke. Aleksandar Cvetković je dozvolio da se ova slika štampa na naslovnoj strani bez ikakvog honorara i tako da mu se zaista zahvaljujem na tome. Lola Stanković je radila dizajn, sa njom se rađujem dugo godina, izvanredno je uradila, da kažem, opremila disk. Jelena Jovanović je zaslužna za moju fotografiju, porodica Trajković je dostavila fotografiju kompozitora i naravno finansije, a to je uvek jedna od najvažnijih stvari, prosto i ovo izdanje je trebalo malo finansijski pogurati. Sokoj, naravno, evo dajte mi samo još 2 minuta, pa ćemo malo čuti muziku i onda će ostali ljudi da govore, ali Sokoj zaista ovog puta mi je pomogao više nego ikada sa finansijama. Ja nikad ne znam ko su ljudi u komisiji, ali koja dodeljuje sredstva, ali zaista oni su imali poverenje u moje prethodne projekte i sada u ovaj projekat i ja mislim da sam i njihova očekivanja na neki način ispunio ovim izdanjem koje mislim da je značajno, tako da kad stoji pozadi Sokoj nekako je i to čini mi se i njima na zadovoljstvo. I naravno Sanu, Srpska akademija nauke i umetnosti, čiji je Vlastimir Trajković bio član, koja je pomogla, mogu da kažem, u posljednjem trenutku sa značajnim sredstvima.
I u tom smislu moram da kažem da se zahvaljujem akademiku Ivanu Jeftiću koji je sa svojim uticajem pomogao to finansiranje. Vidite, Jeftić i Trajković su bili prijatelji, međutim, na neki način i konkurenti, tako da taj njegov gest da pomogne svom kolegi kroz ovo izdanje je nešto što ga, bar u mojim očima, podiže da još jedan stepenik više. Ali svakako Ivan Jeftić je neko ko veoma ceni Trajkovića i njegov rad. Da li još nešto treba da kažem? Ja mislim da bi sad možda mogli da presečemo ovaj moj govor sa jednom muzičkom numerom. Da li sam ti rekao šta da pustiš? Nisam. Samo da vidimo. Možda da pustimo iz ciklusa Zvona zanosna, to je jedan stav, traje nekih minut i po. Samo da vidim, to bi bio treći trek. Ajde, molim te, pusti. Hvala ti, Ljubica. Idemo dalje. Stefan Cvetković, moj prijatelj, muzikolog, i ti si docent na katedri za muzikologiju na Fakultetu muzičke umetnosti, je li tako? Ne znaš, tako, ne znam. Tvoja sfera interesovanja je istorija pijanizma, teorija pijanizma, je li tako? Imaš i svoju emisiju na Radio Beogradu, treći program koji se zove Prostori pijanizma. Jel sam dobro sve rekao? Jesam, dobro. Kaži mi, ovo je u stvari drugi put da ti pišeš za moj disk. Ti si prvi put pisao za onaj disk koji je izdao CPO, to su bila klavirska dela Vasilija Mokranjca, to je izdato u Nemačkoj. I ovo je u stvari drugi, međutim nije tajna da ti pišeš za još jednog pijanistu, je li tako? Ti pišeš i za Ivu Pogorelića, naime za njegova poslednja dva diska, ne znam da li sam to smeo da kažem, ali to je tačno. Kaži mi, je li ti pravio problem što pišeš i za mene? Nije? Ne, pa samo sam najbolji naravno, tako da tu ne. Dobro. Konkurencija, ali dobro. Dobro, naravno, šalim se kada ovo kažem. Kaži mi, Stefane, jel možeš malo da nam kažeš ti nešto o ovim delima koji se nalaze malo iz svog ugla, mislim da bi bilo... Pa trebalo bi da mogu. Evo, prvi put u stvari u rukama držim ovaj album i on zaista po svim svetskim standardima izgleda kao da držim nekakav album Deutsche Gramofona ili Sonija u rukama. Hvala na pozivu da učestvujem u realizaciji ovog izdanja. Ima neke simbolike, baš sad kad sam dolazio do kulturnog centra pa razmišljam, sticam okolnosti 10. jun, pa je promocija u junu mesecu, to je Trajkovićev mesec, on je rođen 17. i za koji dan bi slavio, u stvari, 77 godina. Međutim, ovo izdanje je u stvari jako važno, za razliku od likovnih umetnosti, što je tebi isto u izvesnom smislu jako blisko i poznato. Za razliku od likovnih umetnosti gde zaista slikar može ili
skulptor da napravi delo i ovako, evo kao od ovoj galeriji, da ga izloži javnosti sa muzikom i situacija malo komplikovanija. Postoji zapravo taj kauzalni jedan sistem koji mora da se zadovolji. Dakle, kompozitor komponuje delo, ali mora postojati neko ko će te partiture prekucati i objaviti. Mi, nažalost, nikada nismo imali razvijenu publicističku praksu kod nas, institucije koje bi se bavile tim poslom. I baš sam danas u nekom hodu nazvao Vladu i pitao ga, a odakle si ti snimio ova dela? Ti si mi rekao, pa u to vreme to je bilo iz rukopisa, mada je Arijom posle objavio i nešto od te muzike zaista i kao zvaničnu publikaciju. Dakle, da, neophodno imati izdavačku kuću koja će prekucati partituru da bi izvođač mogao nešto da stavi na pult i da bi to mogao da izvede sutradan javno na koncertu ili evo u krajnjoj konsekvenciji da to objavi u okviru jednog albuma. I naravno potrebno imati izdavačku kuću, u smislu diskografsku kuću koja će da stane za toga. Situacija je takva da mi nemamo ni jedno ni drugo. U Srbiji s vremena na vreme imali smo pojedinačne pokušaje, sećam se da je nekada i Prosveta objavljivala nekakve kompozicije naših autora, Srpska akademija nauka i umetnosti, udruženje kompozitora, ali to nisu u pravom smislu komercijalne izdanja. A to je neophodno da bi jedna muzika u javnom kontekstu bila vidljiva, ali čutljiva, jer da bi mogla biti prisutna. U tom smislu je ovo izdanje izuzetno značajno. Ja uvek razmišljam o tom, zamišljam nekakav imaginarni muzej muzičkih dela, nekakav nacionalni imaginarni muzej. Kako bi taj muzej izgledao? Nalik na preko puta ovde Narodni muzej. Pa ja ga zamišljam kao muzej potpuno praznih zidova unutra, gde tek po nekom spratu postoji neka slika, odnosno neko izvedeno, publikovano delo. I u tom smislu Vlada je kao kakav muzički pust, spijamista, u stvari sad presvetao nama kao javnosti ta dela koja zaista po svom značaju i po svojim dometima zaslužuju da budu u okvirenom kakvom imaginarnom zlatnom ranu kao remen dela srpske savremene muzike. I naravno mi možemo govoriti o Trajkovićevoj muzici, o njegovim delima, ja bih ovde takođe istakao značaj nečega što je Vladin pijanistički doprinos. Nikada između teksta i zvuka ne postoji znak jednakosti. U taj čin prevođenja partiture u zvuk uvek stoji mnogo toga. Ono što je tehničko znanje, dakle ono što je vladanje instrumentom, je uvek individualno ili zasnovano na nekakvom individualnom znanju i umeću, na nečemu što je opšta erudicija i opšta muzička kultura, muzički ukus, sve je to ugrađeno u interpretaciju jednog muzičkog dela. Da to nije tako, svi bismo svirali kao Vlada Begović. To ne moraš toliko da mi laskaš, ja sam te pitao da pričaš o Da, ali ne mogu govoriti o Trajkovićevoj muzici bez onoga što je zvučna slika te muzike koja je naravno ponuđena na ovom albumu. Tako da svi komplimenti u tom pravcu idu. Trajkovićeva muzika, s druge strane, je za mene uvijek bila misteriozna, mistična, čudna. To je muzika koja za mene kao muzikologa nije bila nešto što mogu da stavim u nekakvu fioku, nekakvog konkretnog stila koji bih mogao tako lako da definišem. Uvijek je negde izmicala. I uvek me je zbunjivalo kako je moguće biti na kraju 20. veka, na početku 21. Tako originalan kompozitor kada nam se čini da je zaista sve u muzici već rečeno. Pogotovo kad uzmemo u obzir da se Trajković koristio već nama iz muzičke istorije poznatim muzičkim idiomima. Ono što ćete moći da čujete na ovom albumu, evo kroz ove inserte koje sad ovde puštamo, to je ta esencija njegove muzike. Ona je hermetična, vrlo. Dakle, Trajković nije pretendovao na komunikativnost svoje muzike na prvu, što bi se rekao. Dakle, to nije muzika koju ćete sad moći da uzmete i da slušate od kuće do posla u prevozu ili, ne znam, šetajući se Knez Mihajlovom ulicom, na Strinjizima, na primjer. Da, to je muzika koja zahteva određen intelektualni napor. Ja mislim da je Trajković, gotovo sam siguran, računao na nešto što je intelektualni angažman slušaoca koji pristupa toj vrsti muzike. On je taj intelekt u krajnjoj liniji ili u prvoj liniji ugrađivao u svoju muziku. Možemo govoriti o različitim stilovima, o kontemplaciji u toj muzici. On je takođe i oštro gestualno u određenim momentima.
takođe je prilično relaksirano u određenim delima. Dakle, postoje različite mene i različiti karakteri koji on objedinjuje zvukom. Međutim, ono što je takođe interesantno za Trajković, upravo kada govorimo o tome da je on živeo i stvarao u jednoj kuli od sulonovača, u jednom zatvorenom umetničkom svetu, ta muzika se može definisati kao modernistička, upravo u tom svom elitističkom izrazu. Dakle, on pretendujući na izvođača, pa i na izvođača, na slušalca koji su zaista intelektualno, kažem, angažovani. Dakle, to jeste jedna vrsta elitizma i po tome on jeste modernista. Međutim, sa druge strane, ako pogledamo šta su sve inspiracije u njegovoj muzici, kada pogledamo taj širok spektar raznoraznih muzičkih idioma koje on ugrađivao u svoju muziku, koristići se i u formalnom smislu, sada nećemo pričati muzikološku priču, i u svakom drugom smislu muzikama, u rasponu od baroka do 20. veka, koristići se, pa čak i u pojedinim delima na ovom albumu, tehnikama muzike 20. veka i dodekafonijom u drugom muzičkom komadu i minimalizmom u trećem impromptiju, ali takođe i muzikom Debussija, Ravela, nečega što je impresionistički zvuk. Dakle, to je jedan širok spektar koji nam zaista ne definiše na postmodernu. Međutim, on se ne igra sa tim uzorcima. Dakle, on se ne poigrava sa onim što preuzima kao idiome iz muzičke istorije. I tu mi je bio interesantan jedan tekst Nede Berber, koji sam pronašao u jednom tekstu o Trajkoviću, gde se kaže da Trajković ne pristupa tim muzičkim uzorcima iz neke postistorijske vizure kao postmodernista. On ih zapravo asimiluje i oni postaju sastavni deo njegovog maternjeg muzičkog jezika i on progovara, ali progovara neke potpuno nove i samosvojne individualne priče. On sam razmišljao, pa dobro, ako u njegovoj muzici ima elemenata modernizma definitivno, ako ima nečega što je postmodernistička otvorenost ka istoriji muzike, kako bismo onda mogli, gde je taj srednji put i kako bih ja tog mističnog Trajkovića u stvari mogao da definišem, mi muzikolozi volimo stalno da definišemo i da pravimo nekakve fiokice u koje bismo stavljali određene stvaroce. Onda sam došao do jedne sintagme, pa ću se potruditi da u nekom narednom tekstu to i obrazložim, da bi to možda mogao biti liberalni modernizam. Dakle, u suštini to jeste modernizam, ali modernizam koji je otvoren ka istoriji. Pa je Vlada pominjao da to nije samo preuzimanje muzičkih uzoraka iz nečega što je umetnička, visoko umetnička muzika, nego je tu i džez i blues, dakle, raznorazni su izvori u pitanju. I to je sad negde neki put možda definisanja, rasvetljavanja nečega što je pozicija Vlastimira Trajkovića u našoj istoriji muzike. I to je sve ono što se zapravo može čuti kroz ova tri. Mislim da niste pomenuli one dve njegove etide, opus 9, koje su takođe klavirska muzika, tako da zapravo ovaj album negde obuhvata, ako ne integralno opus klavirski Trajkovića, a ono makar najrelevantnija, najznačajnija dela. Ali to je za decu. A drugo, ako mi veruješ, ja te note nikad u svom životu video nisam. Ali to je na temu ovoga što si rekao na početku. Nastavi. Pa tu sam hteo zapravo negde da mapiram ono što je stilistika Vlastimira Trajkovića. Dakle, ti si na početku pomenuo da su u pitanju tri, ajde da kažemo, ciklusa. Ona je najznačajniji koji uzima negde polovinu albuma po dužini, minutaži, dakle to su Zvona, muzika za klavir iz 74. On je na tom ciklusu radio neke 3 godine, dakle to je period od završetka studija pa negde sam početak njegovog profesionalnog filmisanja. 3 komada opus 19, koji su zapravo preuzeti iz ranijeg ciklusa 5 impromptija, 87. godina, i ta 3 impromptija sa tom čudnom oznakom opusa, opus 12 bis. To je profesor Trajković dodao, ali znaš zašto? Znam. Okej. Ne znam sad da li objašnjamo, ali isti razlog, zato što su tu stvari 5 impromptija, ali kad se na ovakvom disku nađu 3 klavirska komada i 5 impromptija, suštinski prvi i 5 imprompti su materijale uzeti
odnosno korišćen kasnije u ova 3 klavirska komada, pa da ne bude, da kažem, na neki način ista muzika. Malo je komplikovano da se objasni, u stvari uopšte nije. I onda je profesor Trajković rekao, 1. 5. ćemo za ovu priliku izdvojiti, ostavimo ova 3 centralna stava i napišemo opus 12 bis, to je taj neki termin koji je on tražio da se stavi na ovaj disk iz 2014. Tako da, meni se to dopada, jer prosto lepo je ova 2 ciklusa da idu jedan uz drugi. Izvini, prekinuo sam. Ne, u stvari, ja bih imao pitanje za tebe. Razmišljamo o muzici Trajkovića. Da, to je muzika koja, makar slušajući ove snimke, ne dopušta mnogo slobode u smislu interpretacije. Dakle, ona je toliko egzaktna, on je toliko precizan u onome što traži od interpretatora. Struktura te muzike je takva da imam utisak kao da se ona može izvesti samo na jedan jedini način. I u tom smislu sam hteo da te pitam i privatno, ali evo sam se odao kupio, pošto ne bismo. Šta je za tebe kao izvođača bio najveći izazov u susretu sa tom muzikom? Zato što ne bih rekao da je bio izazov, ali mogu da kažem da sam naučio puno, jer ako ti neko stavlja određena pravila i insistira na njima, ti shvataš koliko u stvari ti ne vodiš računa dovoljno od zapisu notu. I onda se razumeš. I onda shvatiš da malo možda površno čitaš not, tako da mene je Vlastimir Trajković naučio da preciznije čitam notni tekst. To je ono što, a zahtevi su, znaš kako, recimo, sećam se, jedna mala anegdota, evo, drugi impromptije sam svirao. Ja kažem, profesore, zašto vi imate ovde akcente na drugoj četvrtini, na četvrtoj, kako to, ne razumem, nekako mi... On kaže, pa to vam je, a fraza je džezerska, on kaže, pa znate, to vam je kao pijanista kad svira, pa onako preludira u džez klubu i onda okrene malo ruku, pa ubode ovu notu i to, i onda se stvorite jedan akcenat koji je neprirodan. I to mi nije baš uspelo najbolje tada, ali sad mi je sazrelo i čućete i vi, ja svaka ta 2 tak jazz fraze sviram nekako trapavo, namerno, a onda druga 2 takta sviram ujednačeno. Onda opet kad dođe taj jazz, ja ga namerno, a sa tim akcent zaista dobije se posebna atmosfera koju on traži, znaš, tako da... Hoćeš da čujemo to sada? Pa možemo, samo da vidim gde je to. Ako imamo vremena, to su 3 impromptija, to bi trebalo bude 12. track. 12. track, 12. Ili sam na to nešto slušao, što nisam to. Čuje se i repetitivni momenti, čuje se i ono njego tempora retente, kako kaže, to malo zaustavlja vreme, zadržava stalno. Mislim, to je još nešto da vam kažeš? Interesantno je kako on nešto što živi izvođački manijerizam pokušava da fiksira u zapisu te muzike kao nešto što je sad činjenica koja je predmet interpretacije. To mi sad razmišljam, razlika između reprodukcije i interpretacije. Ako interpretacija tumačenje, pa znamo sad muzika od romantizma na ovamo, traži interpretaciju. Ali mi smo ovde zapravo jednoj minutoj tački gde se došlo do samo potrebe da se muzika reprodukuje onako kako je zapisana.
Da li se slažeš sa Pa, tim? do nekoj da, naravno, da. Ali ne bih da je živim tu temu. Dobro, naravno. Jesi te još nešto da nam kažeš? Možemo nastaviti priču, evo da pustimo Stanka pa ćemo se priključiti. Hajde, a hoćete da čujemo još nešto? Daj možda, Ljubice, da nam pustiš još jedan, recimo, mislim da je track broj 10, treći klavirski komad, jest, traje 2 minuta, ajde da čujemo to, pa onda da Stanko nešto kaže, ako bi da. Hvala ti, Ljubice. I tebi hvala na ovom govoru, ali ajde sada da vidimo šta Stanko da nam kaže. Prvo da te predstavim malo, još malo, dakle, ne znam kako sam te predstavio, kao producenta, ali ti si zapravo malo više od toga. Ti si odličan kompozitor i odličan pijanista. Jesi. Jedan od onih kompozitora koji umeju da pišu i imaju šta da kažu, zaista, i čovjek, što se mene tiče, velikog znanja u muzici, mada ti vjerovatno tako ne misliš, ali eto, veruj mi, ne tako. Dobro, mogu li da uzmem reč? Možeš, samo htio sam i htio sam da kažem da stvarno sarađujemo i ove, ja mislim već 3. put da radiš na mojim projektima kao producent, ali sam i izvodio neka tvoja dela i eto, prosto nadam se da će uskoro i ovo što smo radili, što smo snimili tvojih 5 meditacija za klavir, da će to uskoro da bude objavljeno, pa da nekom drugom prilikom pravimo ovdje promociju tvoje muzike, jer mislim da to definitivno zaslužuješ, jer nam trebaju takvi kvalitetni kompozitori. Stanko, ti si bio i student profesora Trajkovića. Da ne postavljam pitanja, možda bi mogo ti da nam, vidim da si pripremio dosta teksta. Sve ću ja lepo. Ok, izvoli. Pre svega da ti se zahvalim i na pozivu da učestvujem u ovom projektu i što si mi u stvari ukazao poverenje da budem producent, jer je to u stvari vrlo odgovoran posao, pogotovo kad je u pitanju muzika Vlastimira Trajkovića. Manje više svi mi koji smo upućeni u njegovu muziku znamo koliko je kompleksan njegov muzički jezik. Tako da hvala ti na tome. A ja sam večeras izabrao da o profesoru Trajkoviću, koga ću zvati Vlasta, nemojte mi zamjeriti na tome, svi smo mi koji smo bili bliski tepali dok smo govorili o njemu na taj način, govoriti više o anegdotama, onako kako sam ja njega video čisto onako iz ugla tadašnjeg studenta kompozicije. A na početku moram da istaknem to da u stvari u ovoj priči u vezi sa snimanjem diska imam tu privilegiju da učestvujem u isto vreme kao neko ko ima i profesionalno i lično iskustvo i sa kompozitorom i sa izvođačem. Dakle, ja sam Vlastu Trajkovića poznavao pre svega kao kompozitora,
ali sam vremenom postao i prijatelj s njim, tako da sam poznavao jednu i drugu stranu te ličnosti, a sa Vladom sam već dugogodišnji prijatelj, takođe poznajem i njegov umetnički rad. Tako da mislim da sam tu dobar most između vas dvojice, kompozitora i izvođača. Što se tiče prijateljstva sa Vladom Trajkovićem, ono je započeto tokom studija, a moj prvi kontakt, i to hoću da podcrtam, jer mi se može biti zanimljivo, je bio tokom prve godine studija klavira, pošto sam ja završio klavir, i nisam u stvari toliko ni planirao zapravo da izrađujem prijem iz kompozicije, jer sam bio nesiguran šta me to čeka, ajde ima vremena, prvo ja da završim klavir i tako dalje. Međutim, nađemo u biblioteci FNU na profesorku iz srednje škole koja je bila na magistraturi kod profesora Trajkovića. Kad me je videla, rekla je, ti moraš da upoznaš Vlastu Trajkovića, ja ću tebe da upoznam s njim, rekao, nemam ništa spremno, niti imam muziku, molim te, nemoj. Ne, ona je mene uhvatila za ruku, odvela me u učionicu 33, kuc, profesor je moj učenik i tako dalje, ja se upoznam sa njim, dogovorimo za konsultacije i ja donesem nekoliko kompozicija, očekivajući da će to biti sad, ne znam šta. Međutim, to su bile muzike sola pesma i par kompozicija za klavir u stilu otprilike nekog poznag Rahmanjinova. Sad, govorimo o pedagoškom umeću profesora Trajkovića. Kako je on reagovao u tom momentu? Naravno, to je vrlo, da kažem, konzervativno za izlazak na prijemni ispit iz kompozicije. Rahmanjinov, super muzika, ali to je bilo 500 godina. Profesor Trajković meni kaže, da vam kažem jednu stvar, znate, kandidati na prijemnom ispitu uglavnom dolaze sa kompozicijama koje liče na Chopinov stil, koje je bilo otprilike komponovano pre 200 godina, Rahmanjinov je živeo pre 100 godina, tako da ste vi na pozitivnom nudu. Da me je poprilično u zdravom smislu reči motivisao da nastavim sa radom i rekao je da napišem nešto potpuno novo, to sam i uradio i položio prijemni. Tako da je to bio jedan vrlo pozitivan susret, prvi susret, da kažem, sa profesorom i onda smo krenuli u rad, u studije kompozicije. Na studijama smo najviše naravno pričali o muzici, ali pošto je profesor bio erudita, naravno je tu bilo teme o dosta čemu drugom, naravno i umetnosti, recimo slikarstvu, profesor je dosta volao da govori o slikarstvu, i čak mi je i privatno slao mailove sa nekakvim izložbama slika, upućivao recimo na impresioniste, što francuske, što srpske impresioniste, recimo o Nadeždi Petrović smo voljeli da razgovaramo, odnosno on me zapravo uputio u taj stil i zvao me na izložbe, a ne samo i na izložbe, to su bili i koncerti i sećam se baš časova orkestracije, to je bio petak u 5 popodne do 8, to je bilo 3 sata veoma napornog rada na orkestraciji i desilo se jednog petka, dosta studenta je otkazalo, pošto je to bio grupni rad. I profesor je odlučio nas koji smo došli da pozove na koncert Ohridske legende, koja se izvodila u Sava centru, Simfonijski orkestar RTS, Vorin Suđić i bila čak i video projekcija je bila u Sava centru. I sad to sve govorimo o širini Vlaste Trajkovića, da prosto steknete utisak kakav je on bio. On je bio strašno veliki erudita, akademik, profesor, kompozitor. Međutim, kada se završilo izvođenje baleta Ohridska legenda, ja koji sam bio mladi kompozitor, očekivao sam nešto avangardniji jezik, nešto, po znacima navoda, zanimljivije, bio sam prosto nezreo. Okrenuo sam se ka profesoru da vidim njegove reakcije, pošto nisam nešto, Bog zna šta tad bio oduševljen muzikom. Ja pogledam u profesora, naravno traje aplauz, a njemu suze. Znate, ja sam tek tad shvatio da je profesor i emotivan, i to duboko emotivan, što me je poprilično, moram priznati, šokiralo. Tako da sam ga vremenom spoznavao korak po korak, jel? Sklapao mi se mozaiku njegove, prosto, ličnosti, kažem, korak po korak. Naravno, tu je bilo teme i o politici, i o književnosti, i naravno što smo bili
stariji, to smo prosto bili i bliski u tom komunikativnom smislu. Evo, navešću recimo jedan primjer. Govorili smo čak i o predgovoru Orwellove, čini mi se, ili 84. ili Životinjske farme, gde je Orwell naveo tamo nekog junaka, heroja iz Jugoslavije, a u stvari misli na Dragoljuba Mihajlovića, koji se pobunio protiv okupatora u Evropi i taj predgovor je u prvom izdanju cenzurisan, možete misliti. Tako da smo pričali o najrazličitijim temama, što je za mladog studenta, složit ćete se, bilo vrlo, vrlo inspirativno razmišljati o muzici, razmišljati o životu, u stvari umetnost jeste život. I eto, takvi su časovi kompozicije bili kod Vlaste Trajkovića. Da, sa njim je moglo uvek da se priča, odnosno, čak u stvari najbolje bilo da ne pričati, nego slušati šta on ima da kaže, je li tako? Tako je. 40-50 minuta da slušaš i... Da vam kažem, tu su bili i telefonski razgovori koji su trajali nekoliko sati čak. Ali to je bilo samo kad biste imali opciju record, pa da snimite, to bi ostalo u nekoj arhivi, što je Stefan rekao, nekog muzeja imaginarnog, kao vrlo dragoceno. Dakle, on je bio savršen u tom smislu pedagoga vaspitač. Dakle, neko ko je, bare meni, u tom pedagoškom smislu veoma prijao, neko ko je retko delio pohvale i zapravo nije ni bilo potrebe za pohvalama. Vi ste tu da naučite nešto i shvatate da ne treba niko da vam tu laska, naprotiv. Vi u stvari tražite da vam profesor ispravlja greške i sugeriše na tom putu razvitka kompozitorskog, a sugerisao nam je pre svega na važnost detalja. I tu bih istakao Vlastu Trajkovića kao veoma pedantnog profesora posvećenog koji je obraćao pažnju ne samo u kompozitorskom smislu na detalje, nego tu su bili razni konkursi za stipendije, pa ajmo da pogledamo CV kako izgleda, pa ajmo kako se piše biografija, pa ne može taj font, pa zna se gde se koristi italika, tako, pa zna se ovaj bold je prosto previše, ajmo bez bolda i tako dalje. Prosto ta pismenost je, odnosno ta forma je prosto deo sadržaja, kako me Vlasta naučio, a forma bez sadržaja naravno nema smisla, a opet s druge strane sadržaj bez forme nije dovoljan. Tako da taj akcent na značaju forme je bilo nešto što je Vlasti takođe bilo važno i što je prenosio na nas studente. Najznačajniju stvar koju bih istakao kao profesora, to što je, makar što se mene tiče lično, ostavio, jeste negovanje dobrog ukusa. Dakle, Vlasta nije bio profesor koji je na silu nešto radio. Ne, on je prosto govorio afirmativno o visokoj umetnosti i na taj način i kod studenta izgrađivao dobar ukus, a u isto vreme kritički stav prema nečemu što nije visoka umetnost, nešto što pretenduje da bude visoka umetnost ili kič s druge strane. Tako da, eto, to sam želeo prosto da istaknem kao nešto što je kvalitet. A evo još jedne anegdote o njegovoj širini. Naime, jedan naš kolega, kompozitor, kada je otišao na čas kod profesora Vlasta u stan, prosto stan je bio prepun knjiga, diskova, čitava biblioteka je zapravo bio taj Vlastin stan. U jednom momentu se zagleda na policu i vidi neki disk, pogleda kad ono uže muzika iz filma Matrix. Kod ovo Vlasti Trajković. Vlasta koji to vidi i koji kaže... Ne, Vlasta je kucao na kompjuteru i onda je bilo... Da, obratio je pažnju na to i rekao, ali znate šta, nije baš sve tako loše u toj muzici. Ima po nešto jako dobro. Da mu se dopalo tako, Da, tako da nije bio samo u umetničkoj muzici, što kaže Stefan, njega je svašta nešto zanimalo, džez i filmska muzika i popularna muzika, u duo za klavir se recimo čuje uticaj Brian Eno konkretno. Da. I ostalih autora, tako da je imao jednu širinu. E sad, u trećem smislu, kad govorimo o širini, kao čovek, njemu su bile interesantne obične stvari.
On je voleo cveće, neki od vas to sigurno i znaju. Imao je 2 terase na kojoj je imao čitave džungle, tako da kažem, ispunjene najšarenolikijim vrstama cveća i uvek se ponosno hvalio time. A s druge strane, volio je i fotografiju, odnosno volio je sam da fotografiše Beograd, odnosno ulice, ambijent, zdanja, prirodu u Beogradu, Kalemegdan, recimo Senjak je takođe voleo, ali uglavnom ono što je Neda Bebler zapazila bez ljudi. To je vrlo zanimljivo. Dakle, on ni sam nije voleo da se fotografiše. Prosto je imao takav nekakav takvu viziju, ne znam čega, sveta, života, prirode, kako god. I bio je zapravo veoma skroman čovek koji je retko govorio o svojoj muzici. Znate, kompozitori tu i tamo imaju potrebu da govore o svojoj muzici, ali Vlaste baš retko govorio, eventualno kada se govori o njegovoj muzici, konkretno, recimo na snimanju. Ti si ovdje snimao njegovu muziku, ja sam čini mi se isto bio kad smo snimali njegove 3 komada. Da, ali on nikada nije govorio znaš, nekada pomaže slika. Sjećam se kad je njegova kompozicija za orkestar koji se zove Dan. Da, himne za orkestar. Himne za orkestar. I on je meni rekao, pazi sad ovo, Odiseja u svemiru Arthur Clarke. I sad, kako bih ti rekao? To mi u životu ne bi palo na pamet, ali razumeš, što je tako neka... To su njegove inspiracije. Eto, u svemiru zapravo nema ljudi, možda možemo to da povežemo sa fotografijama njegovim i tako dalje, a u vezi sa tim, baš sam hteo da spomenem, govorili smo zajedno o njegovom 3. impromptivu. Dobro. I govorili smo o interpretaciji koja je vrlo zahteva, minimalistički pisana kompozicija, 10 minuta traje, konstantno imamo jedan pattern. Ja sam ga pitao, profesore, kako vi mislite da se ovo izvodi? I on je rekao, to sam zapisao, kaže, ovaj komad, 3. impromptiv, bi trebalo svirati kao da ste mašina ili robot. Da. Ko bi rekao za čoveka koji voli da gaje cveće, tako nešto. Da. Tako da bismo mogli da poslušamo jedan fragment, to će biti 13. numera. Negde od sredine, ajde, da može da čisto da čujemo. A dobro, ali nema sad. Ajde da vidimo. Da, zapravo taj pattern, što si rekao, bi trebalo bude izveden svaki put identično od početka do kraja, što je nekad malo ti izdaje instrument. Jako je nezgodno, neprirodno. Može malo se pojača. Da, ovo u desne ruci. Možemo da prekinemo polako. Teška srca sam to uradio, nažalost nemamo vremena za više. Ajde da malo ubrzam, pošto nemamo puno vremena, ali svašta bih nešto mogao reći o Vlasti. Evo još jednu sitnicu, dok smo snimali kompozicije studentske, što moje, što nekih svojih kolega, ukoliko je profesor Trajković to bio kontrolor, a neko ko, ajde da kažem, producira taj snimak, pored snimatelja koji je najčešće bio profesor Đorđe Petrović, imao sam ogromnu tremu. Profesoru Trajkoviću ništa nije moglo da promakne. Znači, on je svaki stakata vraćao, po jedan takt 10-20 puta. To su bila vrlo, mogu slobodno kažem, frustrirajuća iskustva na početku, ali su mi ona pomogla da kasnije razvijem prosto način mišljenja i rada, funkcionisanja u toku snimanja muzike. Dakle, to su stvarno vrlo profesionalni, visoki zahtevi
koji su me prosto u nekom izvođačko-kompozitorskom smislu podigla na neki, da kažem, viši nivo i hvala mu na tome. Dakle, jedan vrlo zdrav perfekcionizam, ako mogu tako da kažem, u producentskom smislu. Mislim, pretpostavljam da je i Gligorić u tom smislu osjetio nešto od te energije profesora Trajkovića. Da, mislim da sam to i rekao. Prosto bio je pedant, bio je perfekcionista i smatrao je da ako nešto ne zvuči onako kako je zamišljeno, da prosto mora da se ponavlja do nedogled, ali ja mislim da je to i normalna stvar. Znači, nije odustajao tako lako od ideje dok se ne realizuje. Da, to je jako važno. Zato su u stvari većina snimaka vlastine muzike koja postoji su jako dobre jer je on producirao, uglavnom. On producirao svoju muziku, a moram i to da kažem, uglavnom mi se više i dopada da njegovu muziku slušam preko zvučnika, nego uživo. Naravno, i uživo je zanimljivo, međutim, njegova muzika je toliko puna detalja da ne trpi neke sitne greščice. Naročito greške koje se odnose na muzički tok. Tako da su studijski snimci, po mom mišljenju, nešto što je bliže duhu njegove muzike. Evo, Stefan je pričao o stilu. Još jedna stvar, evo, kada sam usled svoje, moram to da kažem, lenjosti, nisam stizao baš svaki čas da se spremim, da iskomponujem nešto za čas, onda je profesor tako našao neku temu kojom bi nadomestio to odsustvo muzike i onda mi jednom prilikom čak i održao čas klavira. Iako nije bio profesor klavira, međutim, on je bio vrsan poznavalac, ne samo klavira, mnogih instrumenta, ali naročito klavira i sam je odlično baratao klavirom. I u to vreme sam se intenzivno bavio Skriabinovom muzikom i održao mi je čas na 9. sonati Skriabinovoj i pričali smo o tehnici i to mogu reći da me poprilično iznenadio koliko poznaje tehniku u smislu tušeja, u smislu ataka, u smislu šta prst koji tek treba da odsvira dirku uradi. U stvari, ja sam kasnije shvatio, ali mi to je spomenuo, da je njegova mama u stvari imala veze sa Alfredom Cortovom, ispravite me ako grešim, i sa pionističkom školom, u stvari francuskom klavirskom školom, tako da mi je to bilo jedno nevjerovatno iskustvo. Dakle, profesor je i čas klavira održao, ja sam ubeđen da bi mogao da drži čas istorije muzike. Instrumente je držao, orkestraciju, tako dalje. Često smo govorili generalno i o pijanizmu, a sad se dotičem toga jer je u stvari to tema. Govorili smo o srpskoj pijanističkoj školi, da tu ima dosta kvalitetnih ljudi i govorili smo o tome kako bi ona mogla da se unapredi, šta u stvari tu manjka. I evo, mislim da bi ovo moglo da bude dragocena informacija šta je Vlasta mislio o našoj pijanističkoj školi. Reci nam, predložio je pijanista, ali nema veze. Predložio je da kamerna muzika bude jedan od glavnih predmeta, da upravo kamerna muzika nedostaje našim mladim pijanistima, za razliku od ruske škole, francuske, američke i tako dalje, jer se na kamernoj muzici uglavnom izvodi neki repertoar koji je manje više tradicionalan, Haydn, Mozart, i rekao je, i treba da se svira i Haydn, Mozart, ali i Bartók, i Messiaen, i Ravel, i tako dalje, a ne samo tako neki klasično romantičarski repertoar. Da, i ja mislim da je tu profesor pogodio manje više šta nam fali. Govorili smo u smislu pijanizma o Rahmaninovu kao nekom umetniku blago zapostavljeno, tako da kažem, u istoriji muzike, što ga je vrlo bolno. U istoriji muzike? U istoriji muzike, na sceni ni malo. Naravno. I to ga jako bolelo i čak i napisao... A zašto zapostavljen? Zato što navodno nije bio inovator. To sam ja čuo. To je pitanje za mene, to je pitanje za struku. Dobro, nastavi. Drugu. I to ga je isprovociralo da napiše jedan članak o Rahmaninovu, jedan vrlo sistematično obrađen članak, i istorijski, i stilski, kompozitorski, pijanistički. Međutim, i time je bio revoltiran. Šta se desilo? Naime, to su bile 80. godine, čini mi se, gde je, uvevši u kontekst istorijski Rahmaninovo detinjstvo, studije, pa potom revoluciju, spomenuo kako je Rahmaninov beli Rus, takozvani beli Rus, koji je bio za cara, za razliku od crvenih Rusa. I kada je taj članak trebalo se pročitam na radiju,
taj pasus je bio cenzuris. I njega je to užasno pogodilo. Koji si rekao godine je bilo? 80? 80-ih, ne znam tačno koje godine, ali neki muzikolog bi mogu to da istraži. Godišnjica Rachmaninoff. 83. Koja? Dobro, lako možemo da pronađemo. Tako da mu je bio vrlo važan kompozitor Sergej Rachmaninov, a njega je između ostalog i citirao u svom slavičkom koncertu. U sonati jeste četvrti koncert, ali ima i u sonati, u sonati citirao, ali je u sonati za čelo se čuje... Čajkovski. Ne, ima otvaranje sonate kao otvaranje G-moll Rachmaninova. Isto s onim laganim uvodom, to je po ugledu na Rachmaninova. Propustio si to. Moguće. Propustio, evo i nešto od mene ti da... Dobro, ja nešto da... Ne samo ja od tebe, dobro. Pa smo govorili recimo o Debussiju, to je jako zanimljivo, i to sam isto zapisao. Kaže o Debussiju, a obraća mi se kao studentu klavira. Kaže, onog trenutka kada budete počeli da mislite kontrapunski, svirat ćete dobro Debussiju. Dakle, misliti kontrapunski kao pijanista, znači dobro svirati Debussiju. Da, to je vrlo zanimljivo. Meni nije jasno, moram da malo razmišljam na to. Dobro, razmišljam. I recimo Skriabinu. O Skriabinu smo jako puno pričali u smislu njegovog revolucionarnog tonskog sloga s jedne strane, a s druge strane smo se jako čudili zašto pijanisti ne sviraju Skriabinovu muziku, jer se u stvari plaši kada otvore note, puno nekih rebara, puno povisilica. Svi u ranu Skriabinu, a sve je toliko pijanistički. I zapravo smo se toliko čudili zašto se retko svira Skriabinova muzika, a govorili smo čak i o njegovom stilu, pa smo išli u njegovu teozofiju i tako dalje. I onda mi je jednom prilikom rekao, znate šta, bez obzira što je bio preokupiran teozofijom i đavolčićima i tamnim plamenovima i ka plamenu i tako dalje, budite ubeđeni da se Skriabin sada kupa u raju. Prosto mislići na njegovo umetničko ostvarenje. Tako da, eto, sve zajedno čovek koji je na mene u mnogome uticao i stručno i u ličnom kontekstu i mislim da, odnosno, drago mi je što sam deo, opet, kažem, ove priče u nekom metaforički rečenom smislu, neki most između profesora i svog prijatelja Vlade Grigorića i nadam se, eto, da su ovim projektom obojica zadovoljni. Ja jesam, mislim, rezultat je, da kažem, zajednički, napravili smo jedno ostvarenje koje je dostojno te muzike, čini mi se da lepo je da je izdat disk u inostranstvu, da prosto i drugi ljudi, osim nas ovde, možemo da imamo neka znanja o toj muzici i ako si ti završio... Pa, u stvari, kad si to spomenuo, samo bi da napomenem da je jako važno, u stvari, s obzirom da znamo gde živimo, da u ovakvim projektima, sa ovakvom muzikom, retko kad sve funkcioniše kako treba. Pazite, imamo prvoklasnu muziku, Vlasto Trajković. O izvođaču neću mnogo da pričam. Imali smo odličnu salu, Polaris, to je najbolja sala koju imamo. Odličan klavir, znate, odlično nešto škripi, odlična muzika, super izvođač, ali nemamo salu, ili nemamo klavir, ili nemamo uslovan. Imali smo odličnog snimatelja Zorana Marinkovića, kog je Vlada spomenuo, tako da smo, evo, imamo i odličnog izdavača, tako da je sve ispalo kako treba, a ja moram da priznam i meni je prijelo jer je snimanje bilo u toku zime, a meni zime neče mnogo više odgovara da radim preko leta, tako da mislim da je ovo jedno par excellence izdanje. Pa dobro, hvala ti, nećemo da budemo sad pretenciozni, ali ja kažem normalno izdanje koje bi trebalo da postoji, možda i drugi kompozitori da se aktiviraju, prosto da imamo pristup ovom materijalu, to je ono što si ti govorio, i notni materijal i izdanje, da prosto muzika ne bude mrtvo slovo na papiru, nego da živi i tako. Ako je to, ja bih se zahvalio svima. Nemojte zaboraviti da dođete po diskove, zašto da ne? Ne znam ko uopšte ima danas CD player, ali uzmite ga da barem pročitate ovaj tekst koji je Stefan napisao, koji je preveden na italijanski i engleski, ali nema veze. Hvala vam što ste bili i eto, neka se srećemo u ovom disku.
Jedan ću ja uzeti odmah. Uzmi što želi. Daj nosi ono. Nula. Zašto? Pa zato. Tako je, uzmite moje. Thank